čoveku starom 70 i kusur godina koji se celog života bavio stočarstvom, tačnije ovčarstvom, država odluči da pomogne u dodeli penzije koja bi mu bila dovoljna da preživi. Jedna novinarka ga je tom prilikom zamolila da joj ispriča jedan deo svog života koji nikad neće zaboraviti i koji mu je ostao i ostaće u sećanju za života. Starac započe priču: bilo mi je 20 i neka kad sam naišao na kuče u šumi, uzeo ga sebi i prisvojio. Prolazili su meseci i komšije mi počeše govoriti da sve više liči na Vučicu i da je se trebam rešiti. Bio sam mlad i nisam nikoga hteo slušati, bila mi je privržena, gde god da sam išao išla bi sa mnom i čekala me. I prošle su i godine. Jednog dana kad sam bio malo prilegao kroz san sam čuo neku buku, režanje i cviljenje. Dok sam došao sebi i ustao, sve je utihnulo, izašao sam napolje i ugledao čitavo stado ovaca, poklano, a Vučica sva u krvi sedi i gleda pravo ka meni, malo od straha, malo od besa. Utrčao sam u kuću, uzeo pušku i ubio je na licu mesta. Nisam znao šta da radim sa ovcama, pa sam pozvao komšije da ih odnesu dok se meso još nije ukvarilo. Sklanjanjem ovaca, među njima smo pronašli 3 zaklana odrasla vuka i tek tad sam shvatio šta sam uradio. Pouka: nije uvek sve kao što izgleda, nikada ne procenjujte ljude i situacije na osnovu onoga što vidite na prvi pogled.